Idi pusi Macu. Pusi Macu. Joj, pa pusi Macu, pusi Macu. Pusi Macu. Oj, oj, oj. Pusi Macu. Pusi Macu. Pusi Jeffrey. Pusi Macu. Olji Terminator. Da, reci ti njemu. Igraj se sa mnom. Igraj se sa mnom. Pusi Macu. Pusi. Pusi. Dobra Maća. Dobar Maća. To je naš Maćan, reci Maća. Ma. Dobit ćeš po nosu. Malo lakše, Jeffrey. Malo lakše. Pusi Maću. Bedak. Evo ti pesi su bedaki. Ma bedaki. Da. Ma koga siša. Ma koga siša. Idemo. Ajmo u šetnju dalje. Idemo, Jeffrey. Idemo. Idemo. Dođi.